se uplašiš. Pazi, Vučić je pravnik. Navodno najbolji student u istoriji pravnog fakulteta, što nije tačno. Pitao sam neke profesore, nije tačno. Postoje kriterijumi za najboljih studenta. Imaš ovog Dačića, ministra inostranih poslova, koji ne zna ni jedan strani jezik, a studirao je 7 godina. A hvali se nekim jako velikim prosekom. I on je kao neki socijalista, ali se nikada nije bavio socijalnim statusom ljudi u ovoj zemlji. Nije se bavio socijalnom pravdom, nije se bavio javnim interesom, bavio se tome da on vrhuni i da bude deo vlasti. I ono što je posebno zanimljivo, baš sam pitao na Fakultetu političkih nauka, on stvarno bio tako briljantan student, a jedan profesor mi je lakonski rekao, pa kad je on studirao, veliki broj profesora su bili članovi ili Saveza komunista, a kasnije i ove socijalističke partije Srbije. I ti kad ga gledaš, on jedino što dobro radi, to je da peva. On lepo peva. Pa dobro, ajde, sad nisam ga gledao u tome, ali on čovek peva. I praktično pretvorio SPS, da ja znam dosta kvalitetnih pojedinaca, časnih, moralnih ljudi, pretvorio je Socijalističku partiju Srbije u jedan prilepak vlasti i glavna orijentacija partije je da on ostane na nekoj poziciji. Onda pogledaš Sinišu Malog, koga smo uhvatili u prepisivanju. Odbor za profesionalnu etiku Univerziteta u Beogradu mu je kvantifikovao, izmerio mu je šta je gde prepisao što nije njegovo, da je moralan. On bi odavno podneo ostavku i ne bi ga bilo. Kao što je onaj Teodor zu Guttenberg u Nemačkoj, ministar odbrane, perspektivni kadar CDU, čovek podneo ostavku i nema ga. I šta se dešava? Umesto da on odstupi zbog svog nenormalnog ega, on čitav državni aparat animira i Ustavni sud suspenduje pravilnike univerziteta u Beogradu. Onda imaš dalje, imaš ovog Martinovića. Ja ne znam koje su njegove zasluge, koje njegovo znanje bude ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Imaš čitavu hordu ljudi koji su pokupovali diplome u ovoj aktuelnoj vladi. Znači, pokupovali su ili su stekli vrlo brzo najviše akademska zvanja na nekim vrlo diskutabilnim univerzitetima što se tiče kvaliteta. I ja evo ne mogu da ne pomenem i Zoranu Mihajlović, ona je kao ministar građevine, saobraćaja, infrastrukture uništila Inženjersku komoru Srbije. Inženjer